Injekcija ili inekcija? Odelenje ili odeljenje? Da li nam nešto fali ili hvali? Da li smo kući ili kod kuće? Ovo su samo neke od nedoumica koje imamo, a ne bismo smeli. Jer dok god idemo u odeljenje i putujemo sa automobilom, znači da smo nepismeni. Jedna od najčešćih grešaka u svakodnevnom govoru je hvala puno. Samo je čaša puna, sve ostalo je mnogo. Ovaj problem prvi put ozbiljno je uočen tek 1965. godine u Teheranu, kada je današnji dan proglašen Svetskim danom pismenosti. Iako ga obeležavamo 50 godina, i dalje ne znamo kako se piše neću, odvojeno ili spojeno. Odvojeno. Odvojeno. Dakle, nije pismeno onaj koji zna da nešto napiše, već onaj koji zna da napiše veliko slovo tamo gde mu je mesto, tačku gde i ostala pravopisna pravila. Dakle, to se mora poštovati. Iako je u porastu broj dece koja se ne školuju, čak i oni koji pohađaju nastavu ne uspevaju da se opismene na osnovnom nivou. Prvo, kada govorimo, mi moramo da pogrešimo, a kada pišemo, mi možemo da pročitamo to što smo napisali i da to ispravimo, ali na tome treba stalno raditi, jer ako smo mi govorni predstavnik našeg jezika, to ne znači da taj jezik potpuno znamo, već stalno moramo da radimo na njemu i da ga usavršavamo. Tu je još jedna kategorija ljudi koji misle da su veći nacionalisti ukoliko napišu srpski umesto srpski. Nisu, samo su malo nepismeniji. Biti pismen znači pisati pravilno, govoriti što jasnije, birati adekvatne reči, radite na tome. Jasmina Stakić, Moja televizija.